Nancy Pelosi na Tajvanu, otprilike 100 aviona je krenulo. I plus, naravno, nosači aviona i šta već sve ima u... Pa dobro, oni inače ovoga kada neki visoki zvaničnik Amerike u škakljivoj situaciji ili predsjednik Amerike kad leti, to oko 100 aviona, to prati, to ne sme greška da se desi. Nikako. I to je nemoguće zaista prići to na bilo koji konvencionalnih načina, ti pokušaš nekako presretanje da napraviš. Ja znam kad dolazi, recimo, davno još, dolazio je Nixon ovde. Su Amerikanci doterali nekih 300 ljudi, čovječe. Najprosto nam obezbiđenje svog predsednika. Dolazi u zemlju koja je bila najbezbednija zemlja sveta tada. Znači, ne sme komarac da proleti. A dobro, to su ovako pričice, kurioziteti, Ali jeste, ali evo vidimo sad ali da je traži red. Amerika od Mongolije da ga uhapsi Putina i nudio je veliku razvojnu šansu za vojsku Mongolije. A ne znam da si stigao da vidiš snimak, ja sam ga video jutro pred dolazak, ovoga, kako je izgledao doček u Ulan Batoru, sa onim konjićima kad su se Mongoli poredali. Znači, najsvečanije moguće kako oni mogu da ugoste ovoga svoga gosta, su taj doček napravili. Naravno, do toga nema ništa i da to je jedno ludačko trabunjanje tog zapada koji intenzivno živi i ne želi da izađe iz tog svog balona razmišljanja u koji su se sami zatvorili. Oni i dalje misle da su sila, da su oni gospodari sveta, da se njih neko pita za mišljenje u ovom svetu, naravno da ih ima, samo tamo gde su oni direktno svoju agenturu postavili, sa njima mogu da korespondiraju. Ali i tamo gde oni nisu postavili svoju agenturu, taj svet ih gleda onako belo, što bi se reklo, izneveruju ih ovoga, koji su to ludaci, šta oni pričaju.